Otkud mi je danas ovdje? Ajde da probamo, ovo mi stiglo sa AliExpressa, stiglo, kupio. Jedan deo, drugi deo, ovo ne znam šta je, nešto čišćeno, nemam pojma, i ovo. E sad, ovo bi trebalo, to je bilo neki 700 dinara, ovo je baš u full sve ako hoćete da kupite. Da vidimo mi kako to, kako bi to moglo da funkcioniše. Tamo kaže da se ovo ovako probije i onda se zatvori. I onda se zatvori nekako, nemam pojma da ovo ovako ide. Da, onda se to zatvori, ovdje se nakači ručka da možete držite i okrećete i perete. A sad ću vam pokažem kako mi izgleda ovaj najbolje. Tako možemo. Koliko je prljavo. Kao i ovdje posle svih onih ružnih šume, blata, kiše. E, mi ćemo da probamo. Naravno, prvo ćemo dobro da pokvasimo. Kako inače ja to radim. U ovo moramo da namestimo. Znači, ovo je haos. Treba da idete majstora, nije fora da mu dovezim prlja bajsa. Svakako ćemo ovo posle kreći sa ovaj sunđerom. Ali baš me ovo kolanci interesu kako si izgledati. E sad kako ja to inače radim, ovo je mušćivač. Neću vam pokazati ko je, ali možete da skontate. Meni ovo je najbolji bio. Ja to uvek ovako uradim. Prvo dobro naprskam odmršćivačem. I onda sam to četkicom za zube radio, što ne daj Bože nikome, ali do sad je funkcionisalo. E sad, ovi proizvodi sa AliExpressa, Bože sačuvaj, nekad su do jaja, a nekad, brate, ne daj Bože. Tako da ću ja sad probati da vidimo mi koliko će ovo biti funkcionalno. Ja ću to dobro da naprskam, kao inače. I onda ćemo da provučemo kroz ovaj, kroz ovo. Malo s druge strane. Uvijek to radim i kroz kočnice, jer se skupi ona tljavština. Da vidimo kako ovo može da radi. Znači, kao treba ovako. Ovako nešto. Nekako. Tako. Onda se ovo, kažu ljudi, zatvori. Odavde ili odavde? Još ima tu svega, brate. Ne. Ide ovako. Morao sam da ga ugasim zbog copyrighta. Au, brate, šta je ovo? Aha. Sad smo ga... Jo, sa suprotna strana, ne mogu održim. Jo, nije dobro. Znači, ovako. Ovako nekako. Onda ovako. Nije. Avo, brate. Znači. Ovako. Pa se to zatvori. I onda ovaj kurac ide negde. Ovako.
E, to je to. Ajde, probam. Jo. Ne, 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 evo, dobro, pa dobro. To sam ja teo, to je što je jedno. A šta sad radiš s njim? Čisti. Od vode kao? Ne od vode, sipu sam ovo za pranje. I sad ono to kao sad, a što će? No, zato što je već potrošen. Sad kao to je to. To ćemo vidjeti tek kad. Ja ću to iseći, ne brini se ti ništa. Koliko ja ovo se treba radim u popodne? Ja mislim da će to biti dobro. Dobro, i sada... Ow! A da ne mogu da otvorim da kone skinem, jevate. Znači, prvo moram ovo. Pa onda... Ovako. Ovako. Znači, to kao ovako radi. Samo s ovu stranu ne okrećem. A treba mi. Da, ovo se ništa ne okreće. Vjerovatno nije ovo. Kako to uradim da bi se to okretalo? To mi nije jasno. To ne razumem sad. Da, dobro. To ćemo okreti posle. Testiramo. Ovo je navodno za kao. Pa dobro, već vidim da je čistije. Idem ovdje. Nije loše. Ma ne, bre. Dobro. Uf, se. Ali ja. Mora li to? Dobro. E, sad da vidimo, ovo je zašto, ni zašto. Kako to sada da rješimo? Ovdje, dobro da se skine.
Kako ovo da skinem u pičku? Treba mi šavci ili neki. A me mrzi sad imam po šavci. No, bez misli. Može ovo. Skine. Mrzi se to da radim. Ćemo probati bez toga. Nije ovo loše. Dugačke soje mogu da zađu duboko. To je dobro. Na kojim je lanac stajao. Ajde, vidimo. Da vidimo. Nećemo ovo kapljicak. O, pa dobro. Opa, super je. Super, kao novo, brate. Još malo bolje. Vidimo s čim ćemo to da. Da, moram ponovo poprskati. Svakako bolje nego četkice za zube. Thank you.
Dobro je, može ovo svuda da zađe. To mi se sviđa. Sranje ćemo provaliti kasnije kako radi. Ovo je dobro. E, ajde da se ja malo uključim, da ne bude samo ovo sa kamere. Ma da, dugo ovo traje, ispalo je. Ja sam mislio, tu ću kao nešto iseče, skratim, ali šta ima veze? Ko hoće da pogleda ceo ovaj snimak detaljnog pranja, pošto ovo nije detaljno pranje, ovaj, mislim, jeste, ali vi ne vidite, da ne bi to trajalo dugo, možete kliknete na ovaj gore balončić desno, to sam ranije uradio, jer posle ovoga ide, ovaj, naravno to ćete ovde da vidite, ide ispiranje, pa ću pokupiti samo vodu, a nakon svega toga onda tek ide, ja ga i voskiram, i glancam, i namažem, i onda baš ide onako detaljno. Ali da ne bi to sad. Znači, ova spravica kineska, pa dobro, šljaka radi, meni je skratilo mi jedno pola sata posla sigurno i olakšala mi je dosta. Pošto sam ja to radio četkicom za zube, kao u tom videu koje ako kliknete pogledate od ranije, tako da mi dosta dobro je, 450 dinara, oko 450 dinara me koštalo, dok je stiglo, to je najgore, ono, mesec dana mi je trebalo da stigne, ali nema veze, bukvalno sam čekao stigne da vidim, nisam teo da perem, da vidim kako će da bude. Ja sam uzao taj full paket, znači dobijete sve te, još nisam skontao čemu šta služi, mislim da ono plavo što ima, praktično sa svih strana četkice, ona drška, to je za lanac na motoru. Pošto je on mnogo veći, s njim bi trebalo to da se radi. Znači nije uopšte se bajs, ali ajde, ja sam i to uzao, nemam pojma, još motor nisam vozao, ko zna. I ima ono sa zupčanicima, to tek nemam pojma čemu služi, vidjet ćemo kasnije. Uglavnom za sada ja sam zadovoljan. Što se tiče ovoga, ja sam odmah nakon, bez obzira što sam napravio pauzu i tek uveče sam ono kasnije dosta ovaj, uzeo da rastim, da ga malo brišem i glancam. Odmah nakon ovog brisanja, ako imate uslove,
morate podmazati lanac i sve te vitalne delove koji zahtevaju podmazivanje, zato što će to brzo da vam zarađe kod diskovi na kočnicama, samo što tamo nije problem, a ovde može da bude problem. Diskovi na autu, mislim, ne na bajsu. Tako da, eto, malo onako video usred nedelje, čisto da napravimo neku pauzu, slede drugi novi videi. Znači, ja to ovako radim, to je baš, ajde da kažemo, za neke, možda je to detaljno, ali kao što sam i u tom videu prošli put, pranje bajsa, ja to radim zato što bukvalno svaku žbicu pređem, svaki deo bicikla pređem rukom i dosta mi se u prošlosti dešavalo, evo vidite, ipak je posao je odrađen, ne možete reći. Znači, kao novo je bukvalno. U prošlosti mi se dešavalo da napipam da je pukla sajla, da je pukla ova žbica neka uglavnom, čak i ram u jednom momentu sam uspeo da skontam. Dakle, pregledajte u stvari ceo bajs kakvom je stanju, što nemate ovako vremena. Tako da, eto, drugari, to bi najkraćim bilo to. Pa pišite u komentarima. Vidimo se. Ćao.